Srdačan pozdrav, dragi gledalci kanala Media Group Premium. Večeras posebna emisija okrugli 100, dan posle masakra na Vračaru. Imamo prilike da večeras razgovaramo sa profesorom Božidarom Mitrovićem. Tema, nikako svetla tema. Da kažemo crna, da crnja ne može biti i mogli bi da počnemo ovu emisiju jednom, da kažemo, statusom jedne profesorke sa Banovog Brda koja je objavila vezano za jučerašnji događaj, a to je dolaze nam na naplatu godine nekulture, gramzimosti, srozanih životnih vrednosti, zla, prostakuka, svih onih stvari za koje se svako pravda. Pa ne mogu ja da menjam svet. I neće biti bolje dok ne otvorimo oči, posramimo se i možda promenimo. Za mnogu decu smo već zakasnili. Da li smo zakasnili za mnogu decu? Kako vi gledate? Možda da krenemo... Evo ja, ako mogu da kažem, nažalost, ja sam doživeo jednu porodičnu tragediju. Poginuo mi je sin u Moskvi, bio je postdiplomac na fakultetu MGU, na univerzitetu MGU, na fakultetu vičislicene matematike i kibernetike i razumem ove roditelje koji su doživeli takvu istu tragediju, jer je to jedan neverovatan bol koji ne daj Bože nikome, to ne može da se opiše, to je strašniji bol nego fizički bol, tako da sam ja pun poštovanja prema svim ovim ljudima koji su preživeli tu porodičnu tragediju da izgube dete i sa puno poštovanja se odnosim prema tim žrtvama, ali mi moramo da govorimo ovde i o tom društvenom aspektu tih društvenih problema koji su, kao što je ova vaša profesorica pravilno zaključila. Ovo je status jedne profesorke iz osnovne škole koja dugi niz godina radi na Banovom Brdu. Ja mogu i otkriti identitet, u pitanju je Zorica Lazić. Da, ona je ispravno konstatovala. Ali evo ovo neko prvo pitanje, da li... Samo da završim, molim vas. Ja ne želim da mi govorimo sad o konkretnim žrtvama i o konkretnoj situaciji. Lale govore umno, kaže ne laje kera radi sela nego radi sebe. Tako da sve ovo što ćemo mi večeras reći je jedan aspekt i ovo je toliko složeni društveni problem oko kojeg je govorila i ova vaša profesorica, nastavnica, ali u tom smislu ne treba niko da se oseti povređenim bilo šta da večeras mi kažemo i konstatujemo, jer ova vlast ne može da nam začepi usta i ne treba da začepi usta, jer je ovo zaista jedna naplata. Dolazi nešto na naplatu. Tako da u tom smislu ja se ograđujem i molim da svi koji gledaju i budu gledali ovaj prilog shvate da mi razumemo koliko je to složeni problem u svakom segmentu i koliko je osetljivo bilo šta reći, ali ipak nas obavezuje nešto što sam ja, kao i vaša ova profesorica, predviđao. Naime, mi smo 6. maja 2021. godine ispred Skupštine Srbije organizovali jedan skup Hajduci protiv likvidatora. Evo i ovde nacrtan pištolj. Znači, ja nisam vidovit ovaj plakat koji sam ja sugerisao dizajneru da uradi i nisam ja vidovit u tom smislu da predvidim ovo što se desilo, iako vidite tu je likvidatori. Znači, ja smatram da je vaša profesorica pravilno rekla, jer je ovo nešto što dolazi na naplatu, ali nešto što dolazi na naplatu od onoga što je starije. Vidite, ja bih predložio, dao jedan praktičan predlog.
da se na 40 od pogibi ove dece promeni naziv ove škole, jer niko neće hteti da ide u ovako monstruoznu školu. A zaista i Vladislav Ribnikar jeste likvidator. Evo je knjiga Ribnikari od Hitlera do Hombaka, Hadži Dragan Antić je napisao, koji je bio direktor politike. Ja sam 1991. ili druge godine napisao listu Politika predlog da se promeni taj naziv. Oni nisu hteli i baš je u drugom krugu, kad sam ja to predložio, bio direktor Hadži Dragan Antić i on mi ništa odgovorio. A u ovoj knjizi on piše da je Vladislav Ribnikar, znači kako se nosi naziv i ova škola, 3 put slao svog partnera, znači glavnog akcionara, pored njega u osnivanju politike i glavnog urednika politike, 3 put slao na streljanje. Ovaj jadnik ode na streljanje, nekoga vidi tamo i koji zna da je on dobar čovek, izvadi ga iz onog voda koji treba da bude streljan, on opet ode kod Vladislava Ribnikara koji je došao kao oslobodilac. Ovaj ga vidi i pošalje ga opet na streljanje. 3 puta. Evo knjiga koju preporučujem svima da pročitaju i da se iz 2 razloga promeni naziv škole. Zato što je to zaista bio likvidator i mi dolazimo na naplatu jer i dalje živimo u tom sistemu likvidatora. Ali ja neću da ukažem samo na ovaj aspekt da su oni zaista likvidirali Srbe. 86.000 Srba su pobili posle Drugog svetskog rata da bi uništili tu zdravu privrednu elitu srpsku. I mi nemamo dostojanstva kao Srbi da kažemo, ej, dosta ljudi, sramota je, prekinite sa tim sistemom. Ali ja bih hteo da ukažem na još jedan drastičniji aspekt tog sistema u kome živimo. Znači, mi živimo u sistemu gde nema časti. Znači, klasna borba je bila glavna parola, glavni temelj tog sistema od kojeg treba konačno da se oslobodimo. To je segment jednostranog viđenja, jednostranog razmišljenja. Šta je uzrok ove tragedije koja se desila? To je jednostranost. Znači, atak koji se vrši na pojedinca, koji je elitaran, znači strašan je. Zašto? Zato što je on odraz jednoumlja. A ko seje jednoumlje u ovom našem društvu? Pa naš predsednik. On kako god šta prozbori, on pljuje ljude oko sebe, ponižava ljude, nema nigde poštovanja časti u ovom društvu. Ovo je strašno važno, znači na mrežama ljudi, već mladi ljudi, danas je jedna na televiziji, da ne kažem psihološkinja, nego žena psiholog konstatovala da je među mladima jedan deo, ja ne kažem čak ni većinski deo, podržava ovog mladog čoveka. Ja bih evo s tim završio ovo izlaganje, da mi moramo da se borimo protiv tog sistema jednoumlja koji ne dozvoljava nego vuče dole i nazad svakog ko je sposoban, ko može da bude lider i sistem koji uništava lideri. I posle ću to da objasnim, jer moramo se boriti, jer i predsednik i pravilno je kolega pozvao vladu da podnese ostavku. Mi kao Srbi nemamo ni malo časti. Dolazi li sada ovo što se desilo na jednu vrstu naplate? Da vam kažem, pošto ja bih se vratio na uzroke i na konkretnom primjeru objasnio šta je to povreda časti. Ako mi dozvolite... Nemojte da vam dozvolim, ja sam profesor i dozvolite da objasnim uzroke ovog problema. Barem jedan aspekt. Evo, da li ima negde u svetu da zlikovački, šta god opozicija kaže, koju god primedbu iznese,
ovi iz Srpske napredne stranke kao najveći teroristi u svetu, iz fioka UDBE, odmah kompromitujući materijal na tog čoveka. Da li je uzeo kredit, da li je vratio kredit, pa što ga niste uhapsili, nego ga ucenjuju. Pazite, to je ta povreda. Nemojte pitanja, čekajte bre. Prihvatiti bilo šta od opozicije? Neće, pa to je strašno. To je strašno. Nema nikog u Skupštini da sme da im izađe i da napravi tamo odbranu časti, kao što je ovaj dečko uradio. Zamislite da nema ni jedan poslanik da to može da uradi. Svi se drže onog oficijelnog, da ne naruše protokol, da ne naruše ovo, a oni terorišu ljude, eto konkretnog čoveka terorišu, diskredituju ga i to je ceo sistem. Mi imamo predsednika koji je u psihijatriji, tipičan primer bicikliste, saginje glavu pred onima koji su u Evropi iznad njega, a ovde u Srbiji gazi sve pod sobom. Znate kako bicikliste se sagne i to kaže u psihijatriji, to je stručan izraz. I on ne priznaje ni jedan organ. Ne postoji ni jedan organ u državi Srbiji koji on poštuje. Evo sad je juče izašao. On predlaže da se smanji krivična odgovornost sa 14 na 12 godina. Pa da li je to normalno? Predsedniče, pre samo mesec dana ste iskoristili svoj apsolutizam, pa ste pooštrili krivičnu odgovornost za nasilje u porodici, što je opet destrukcija same porodice, samog temelja ovog društva. Šta ste vi postigli? Danas ste dobili slučaj čoveka koji je ubio 8 ljudi i još 6 ranio i on ne odgovara. Šta je sa vašom izmenom zakona? Da li ste vi nešto postigli? A on ne može da postigne. Jer kako je polagao ispite? Sima Avramović, koji je bio u 2 mandata dekan, je na televiziji objasnio, kaže, ja sam Vučić je bio toliko talentovan govornik da sam ga ja vodio od profesora do profesora da brže položi. Pa on nije svestan sada da ti njegovi predlozi, improvizacije, pazite, to je improvizacija, to je lakrdija, to što on u roku od 24 sata od neke tragedije smisli i izmeni zakon. Ovde je bitna suština promeniti taj sistem povrede časti ljudi, koja je sve prisutna, jer on prvi vređa sve ljude oko sebe. On ponižava sve organe, on ponižava vladu, on preuzima funkcije svih organa, preuzuje funkciju Centralne izborne komisije kad je proglasio rezultate referenduma 16. januara 2021. godine, koji su falsifikovani. Ja sam doneo citat iz udžbenika profesora Bujuklića, gde se kaže injurija, to je bio prakrivično delo, povreda časti. Injurija, znači nešto što je bez prava, nepravno postupanje. Mi nemamo to sad kao ni krivično delo uopšte. I sad svi smo mi izloženi svakodnevno ponižavanju mediokriteta, jer je izvršena amerikanizacija celokupnog pravosudnog sistema. Kako je izvršena amerikanizacija celog pravosudnog sistema? Izvršena je time što je ukinuto upravna žalba. Upravni postupak je ukinut. Vi sad kad se obratite nekom administrativnom organu, on donese odluku i saopšti vam odluku, vi ne možete da se žalite više stojećoj instanciji. To su ukinuli. I odmah vas šalju na upravni sud. I znate koliko ima predmeta u upravnom sudu? 35.000 sporova. I mi ne možemo više da se protiv toga izborimo, jer je pravosudni sistem amerikanizovan i 35.000 ljudi ima nezadovoljnih u Srbiji koji ne mogu da dođu do upravnog suda. Da li je, da kažemo, Vučić glavni krivac svega ovo što se odigralo, kako se odigralo? Pa da vam kažem, on je izvorište toga šta se dešava u ovoj državi. On je motorika tog sistema destrukcije, metoda gde se vrši
faktički ponižavanje svakog čoveka pojedinačno. A ovde je taj revolt bio osnovni okidač za delovanje ovog momka. Barem onog u onom segmentu. Pominjali smo razne ljude koji su evidentno prisutni u javnosti Srbije. Da li je, da kažemo, eto, tamo možda neka njihova vrsta gramzivosti, ili već ne znamo ni kojeg izraza... Ne radi se o gramzivosti, radi se o jednom inkvizitorsko-bolševičkom sistemu koji deluje protiv srpskog naroda. Znači, ja bih podsjetio na jedan čuveni spor koji je filmovan, Branilac. Vi imate slučaj u nekom planinskom kraju, čovek je verio se sa nekom ženom, devojkom, ne ženom, nego devojkom se verio, dao je simbolično, kako je u tim starim krajevima i prema starim običajima, 1000 dinara i oni su se venčali, ona je otišla u grad i tamo su je ubedili da ne treba za njega da se udaje, nego da u gradu ona živi i on je otišao i ubio i nju i njenog brata. I sad advokat koji se veliča kao vrhunski advokat u Jugoslaviji, koji je stavljen u filmsku priču, on je branio ovog čoveka da je to bilo krivično delo iz strasti, a nije branio sa pozicije da je to bila odbrana časti. Jer znate šta, u tom boljševičkom sistemu bila je klasna borba glavna. Nije priznavala se uopšte pravo časti. Klasna borba, eto, da je Dragan Jevučićević imao intervju u svom listu sa silovateljem, da Olivera Zekić ima sporan rad u REM-u prilikom davanja nacionalnih frekvencija. Pa ne, to je, znate, to je... Ako možemo da to je apsolutna samovolja. Znači, apsolutna samovolja. Ja bih hteo da se vratim samo na ovaj slučaj odbrane tog čoveka koji je ubio svoju bivšu verenicu i njenog brata. Znači, tu advokat nije koristio, nije mogao da koristi, jer premisa celog društva nije da postoji uopšte čast i da se brani čast, jer je to tradicija. Vidite, danas je govorila i ova iz socijalističke partije, psiholog, ona je govorila tradicija, pa je druga govorila psiholog, barut nam leži u krvi. To su sve gluposti koji ne sagledavaju realnu društvenu situaciju, da su poremećen je sistem vrednosti. I u tom poremećenom sistemu vrednosti vi ne možete da kanališete emocije mladih ljudi. Oni jedni druge vređaju. Vi uđete u tramvaj, da li mislite da od 10 mladih koji sede da će da ustanu nekom starijem? Neće. Kakav je to sistem vrednosti gde se ne poštuje stariji čovek? Ja ne kažem meni nikada treba da ustanu i danas mi jedan momak ustao i ja kažem ne, sedi. Ja stalno mislim oni sede ne samo što igraju igrice, nego možda nisu tog dana ni ručali, možda su bili dugo u školi, 8 sati. Zbog nečega ja ih stalno opravdavam kad gledam da ne ustaju starijima od mene. Feudalizacija Srbije, svaki organ, svaka agencija u okviru Ministarstva kulture, druge energetike, to su sve postali zasebni feudi. Taj REM, oni su takav feud, na njihovu odluku ne možete nigde, ni Ministarstvu kulture, ni Ministarstvu informisanja da se žalite. Možete samo u Upravni sud i šta? Ja sam podneo žalbu u Upravnom sudu i 2 godine ne zakazuje se rasprava. I mislite da će me pozvati kad budem došao na red. Podneo sam tužbu protiv Republičkog zavoda za statistiku jer su počinili genocid nad srpskim narodom time što u popisne liste nisu hteli da unesu upitni pojam srpski narod i da izvrše gradaciju da li ste Sloven, da li niste Sloven, jer ćemo imati Kineze kao Srbe za 10 godina, 15 godina, da li ste... I sad
Znate kad su mi zakazali, odgovorili na bilo šta, kad je prošao popis, oni su mi odgovorili da dopunim svoju tužbu. I znate šta su rekli? Ne možete da se žalite jer nije povređeno vaše pravo. To je ta amerikanizacija. Znači, sveli su, samo nemojte da dozvolim, pa dozvolite, ja sam profesor, ipak pokušavam da ukažem na uzroke ovog problema. Ovo je veliki društveni problem. Društvo nam se raspada. Zbog čega nam se društvo raspada? Zato što smo izvršili amerikanizaciju. Vi ne možete da ukažete na izborima da su pokrali izbore, da su podelili 5,8 milijardi 2021. godine u aprilu mesecu da bi potkupili koga? Sisteme sa najvećim brojem radnika, kako je Aleksandar Vučić saopštio na preskonferenciju u avgustu 2020. godine. I tako su pokradeni izbori 7. jula. Ali vi ne možete takvu primedbu da stavite uopšte Upravnom sudu, jer nisu povređena vaša biračka prava na vašem izbornom mestu. Tako se u stvari manipuliše sa celim sistemom. I ceo narod srpski je potpuno obespravljen. Ono što je poslanik rekao, pa nije problem krađa, neka kradu, ali nemojte da kradete teritoriju Srbije. Vidite kako Zapad ponižava srpski narod. Pa mi nemamo ličnog dostojanstva kao srpski narod. Mi nije se niko našao da učini neki protest značajniji. Oni su sve razbili. Da li će vidjeti dostojanstva da se sada nešto učini po ovom pitanju, ali da se učini da se ne dogodi takav slučaj? Pa ne može da se učini ništa kad je apsolutista i sad pokazao svoj apsolutizam. Nije prošlo ni 24 sata, on je izašao sa 10 nekih bezveznih predloga koji samo pooštravaju odgovornost. Pa moj predlog bi bio da se sazovu elitne snage u ovom društvu, da se izvrši analiza šta je uzrok i da se konačno napusti taj bolševički inkvizitorski režim koji dejstvuje protiv srpskog naroda. Tu Zekićku da se smeni ona, jer ona je dete oznaša, oni tako upravljaju celim informativnim sistemom. Pa znate ko je rodio ovaj problem? Ko je rodio problem ovo ubistvo? Pa novinari sa televizije, ove novinarke, lepotice koje se pojavljuju i prekidaju svakog, ne daju nikome da kaže šta misli, nego one pozivaju ove anuslitičare da nešto kažu od onoga što oni misle. Pa niko ne sme u emisijama da kritikuje Aleksandra Vučića. Ko počne da kritikuje ne Aleksandra Vučića, nego bilo šta iz sistema, one ga prekidaju. Tako da su oni porodili ovaj slučaj. Kad je bilo o tim zločinima u porodici, pa nije bilo nikoga da kaže da je to ataka, ono što je poslanik izvanredno rekao. I vidite, te novinarke su porodile ovo ubistvo. Zato što nisu pravilno reagovale kada su sve te fondacije, nevladine organizacije uticale da se razbija srpska porodica. Mi smo imali veliku porodicu koja je izvor velike porodice u etruskom pravu. Ta velika porodica koja je začeta u Lepenskom viru, ona je, ja sam sad u jednom udžbeniku etrusko-rimsko pravo to pokazao, ta velika porodica, pa kad je građansko društvo počelo da se razvija i kada su Rimljani počeli da zauzimaju različite narode na Apeninima i da razvijaju trgovinu, ta velika porodica se raspala, pa je agnatska porodica. Šta je agnatska? Od pojam oganj. Oni koji su oko ognja, to su đed, njegovi sinovi i sinovi njegovih sinova, i to se u rimskom pravu uči da je to krvno srodstvo, ali i nije baš krvno srodstvo. Zašto? Zato što oko ognja su i žene koje nisu iz tog roda đeda, nego su one iz drugih rodova, tako da je to agnatsko srodstvo. Upravo zbog toga oni koji su oko ognja, to je ta velika porodica. Ona se počela raspadati i onda se formirao konzorcijum kao oblik porodice gde su bile jače ekonomske veze nego krvne veze u okviru porodice i tako je počelo da se raspada i rimsko društvo i tako je došlo do kadukarnih zakona jer je natalitet počeo da pada.
Mi imamo strašan problem, Srbija nestaje. Zašto? Zato što se raspada porodica i nevladine organizacije finansiraju raspad porodice. Niko ne vaspitava žene, niko ne vaspitava muškarce da budu tolerantniji prema ženama, zato što žena ima menstruaciju. Menstruacija je opominje da mora da obezbedi egzistenciju ne samo za sebe, nego i za svoje dete, za 1, 2, 3 dece, što je prirodni proces, a niko tome ne uči i onda dolazi do konflikta u porodici, jer je u principu vlast uzrok raspada ovog sistema i raspada porodice. Vidite, takvo ponašanje u Skupštini. Sad vi ste pravilno, ja nisam znao za taj slučaj, ali to je strašan teror u okviru Skupštine. Mi iz Skupštine gledamo prenose kako se krši ljudskost i kako se krši čast ljudi i kako se ponižava ceo srpski narod, jer mi svi ćutimo kako Zapad ucenjuje nas i primorava nas da se odreknemo Kosova i Metohije. A Kosovo i Metohija se pravilno kaže Kosova, odnosno to je skraćenica od Kolovenija, kako se zvao svaki Sloven. Koloven, i to je slovenska zemlja, čak i Albanija, Albveni, Beli Veni, i mi o tome ne smemo da govorimo i niko mene neće da pozove u televizijsku emisiju zato što kritikujem način na koji Vučić vodi pregovore sa ovim, a ja sam doktorirao na tu temu reklamaciono pravo, kako se pravilno vode pregovori kad nemate sudiju kao posrednika u pregovorima oko nekog konflikta. Ja sam na tome doktorirao i odbranio doktorat. Da se udaljavamo od teme, tema je stvarno, da li moglo da se spreči ovo što se desilo na Vračaru? Pa znate, da vam kažem, nesreća ne može baš da se spreči i niko ne može da spreči nesreću, tako da u ovom smislu ministar prosvete nije on odgovoran za ovo što se desilo. Ne može to da se sve predvidi i da se tragedija izbegne. Ako bi čovek znao gde će da padne... Predloge, dajte detektore za metale u škole, dajte... Pa to Vučić priča gluposti, ne može to da se izbegne. Ne može to da se izbegne i takvim merama da se reši. Ali može da se reši da ne prihvatamo taj model društva zapadnog. Ova Jovana se povredila u emisiji zato što je ministar prosvete pravilno rekao, nama ne treba taj zapadni model društvenog organizovanja. I ona sad traži neke blogere iz Rusije, neki paralelizam traži, to je stari bolševički metod. Ona je otkupila Tanjug tamo gde su ljude ubijali, to je bila policijska stranica, pre toga je bila, pre Drugog svetskog rata, Prizat, veličanstvena zgrada gde se obavljala spoljna trgovina Srbije, odnosno Jugoslavije. Posle Drugog svetskog rata tu su mučili ljude i ubijali ljudi i taj Tanjug koji je Vladislav Ribrinkar osnovao sa Možem Pijadem, ona kaže, mene je povredilo što je on napao zapadni model organizovanja društva. Pa taj zapadni model organizovanja društva je stravičniji nego što ona hoće da prikaže i što ona može da shvati šta je taj zapadni model. Pa vidite, ti mladi ljudi, oni su uzbičeni zaista već u tim godinama osnovne i srednje škole. I znate kako Zapad to rešava? Baca im drogu. Država američka trguje drogom. Dija ona trguje drogom u svetu, kontroliše trgovinu droge. I ovde država kontroliše drogu u školama. Zašto? Da bi usmirila te mlade ljude kao što su sve usmirili, sve pokrete, patriotske, rodoljubive pokrete su uništili, sve opozicione partije su razbili i UDBA kontroliše sve društvene organizacije i kontrolišu tu decu. Oni se iživljavaju na toj deci. I onda ti koji trguju drogom i koji koriste drogu, njima smeta ovakav čovek. I nema časti u ovom društvu. Čast
Bolševici su zabranili pojam časti, pojam tradicije i ova danas psiholog iz socijalističke partije, ona kaže ta tradicija nama smeta. Pa tradicija njoj smeta, jer su tako uništili srpski narod. Tako su uništili i ovde i reklamiraju, politika neće da objavi jednu prosto proširenu rečenicu kako je nastala reč kultura, ali stalno, svake pola godine reklamiraju Zenit Micića. To je časopis koji je reklamirao boljševizam. I on je osuđen za propagandu boljševizma 1923. ili 5. godine. I šta je rekao na suđenju? Kaže, ja ne propagiram boljševizam, ja propagiram svetski boljševizam, a kad je otišao u Pariz, on se vratio kao srpski rodoljub i počeo je da brani azbuku i ćirilicu. Ali oni to ne spominju. Analiza. Kosta, dečak na početku života sa 13-14 godina i baka Coka koja je na kraju života. Baka Coka znam da je postala idol u Beogradu. Koji uzimaju na neki način pravdu u svoje ruke. Konkretno ovaj dečak zbog možda zlostavljanja, maltretiranja, i da sad ne možemo da uđemo u sve detalje, baka Coka zbog problema investitora, da li u javnosti u Srbiji ova analiza narodnog poslanika Aleksandra Jerkovića može da dobije dimenziju? Ne može. Zašto? Zato ono što je osnovni problem, ja bih rekao najvažniji problem, to je jednoumlje. Mi živimo u inkvizitorsko-bolševičkom režimu jednoumlja. Zakićke koja kontroliše sve televizije, sve sisteme informisanja. Znači, mi živimo u tom inkvizitorsko-bolševičkom režimu jednoumlja. To jednoumlje, znači netolerancija, nesposobnost da saslušate drugog čoveka, nesposobnost da čujete drugačije mišljenje. To je strašan problem ovog društva. Vidite, politika je odštampala moju knjigu koja ima 756 strana i to im je najelitnija knjiga koju je štamparija politike ikad objavila. Oni neće da objave jednu prosto proširenu rečenicu i da pokažu to, nego ja bih predložio vama da ja navedem i 3-4 primjera zašto ne treba vršiti bilo kakvu osvetu. Znate, mi moramo kao srpski narod da se mobilišemo i da se odupremo ovoj otvorenoj izdaji i prodaji Kosova i Metohije, jer sve ovo je ostalo odvlačenje pažnje od toga šta je Aleksandar Vučić uradio, jer je sve što je mogao predao Kosovu i Metohiju i Gazivode kojeg se kleo da neće predati i sada će sve ovo zabašuriti taj osnovni i glavni problem da je Kosovo i Metohija predato Albaniji. A mi to ne smemo dozvoliti. Tako da bih ja rekao da mi ne smemo dozvoliti da se zaboravi glavni problem ovog društva, a to je da moramo povratiti Kosovo i Metohiju bez obzira na ove izdajničke akte Aleksandar Vučića koji za 10 godina je predao Albaniji sve što je mogao, sad je stavio akcenat da oni neće da formiraju tu srpsku zajednicu opština, što je isto jedna toko proizvoljna farsa, sad preti sa spajanjem Republike Srpske sa Srbijom, iako je ostali deo Bosne i Hercegovine, to je isto srpski deo, to su Srbi koji su primili islam u vreme Turske i ja sam protiv toga da se Republika Srpska odvaja od ostalog dela Bosne i Hercegovine koja je cela srpska. To su sve bogumili, srpska groblja sa stecima. Stečak je oponašanje kuće Vinče i to je kontinuitet naši iz Republičkog zavoda za zaštitu spomenika. Ti svi zavodi su formirani sa dolaskom boljševika, to su antisrpske organizacije. Oni su proglasili stečke i groblja sa stecima u Srbiji da su to grčka groblja. To su zlikovački akti. Znači, mi moramo da se skoncentrišemo na pitanje povratka srpskog Kosova i Metohije u sastav Srbije i skidanje tih granica, kogoda je pravoslavno roda ne priznaje granice Lenjina i Broza. To je zakletva srpska
i samo bih hteo da predložim, da ispričam 3 slučaja drastična zbog čega ne treba čovek da se prepušta bilo kakvom aktu osvete. Ja sam iz porodice Mitrovića, mi smo kući, iako smo poslednjih 200 godina živeli u Vasojevićima. Tako da kažem, mi pamtimo da su nam u porodici 7 muških glava, došla je neka ekipa i pobila 7 muških glava. Meni se to stric preneo, samo je ostavili su živu ženu koja je bila trudna, jer tu nju nisu ubili. I mi smo od te trudne žene opstali tih 200 godina. A to je bilo 1855. godine, verovatno u pohari Kuča. A vidite, ti Petrovići koji su poharali Kuče, ili neko drugi, ili turska neka pohara je bila. Znači, mi pamtimo, samo imamo sećanje da su 7 živih muških glava pobili. Mi se nismo osetili, ali vidite, mi Mitrovići smo ipak opstali, a Petrovići su nestali i ne postoje. Znači, ja apelujem na sve mlade ljude, na sve, nemojte se svetiti. Vidite, sve pobedi, znači pobedi čast, ali pobedi i čojstvo. Znači, morate se boriti i za čast svoju, i za čast srpskog naroda, i ono što nam ne daju, znači, ovaj pravosudni sistem ne da da štitite Srbiju. To je zlikovačka amerikanizacija pravosudnog sistema i to ponavljam. I da navedem i drugi primer. Meni je sin poginuo u Moskvi, u Ruskoj akademiji nauka, nema tamo umetnosti, nego Ruska akademija nauka u jednom institutu za informatiku je poginuo. 3 presude sam dobio jer nisu hteli da pokrenu iz tužilaštva krivični postupak. Ja sam imao sam auto koji je bio u stvari njegov auto, ja sam vodeo, mogao sam svaki dan da pobijem po 20 ljudi na prelazu. Ja nisam ništa uradio. Ja sam proslavljao Rusiju da je Rusija najstarija civilizacija. Meni se i neki iz te izdajničke Ruske akademije nauka i dan danas suprotstavljaju, jer tvrdim da je pojam ras, kako su se Srbi zvali do 1848. začet u Lepenskom viru i da je to najstarija civilizacija. Oni se suprotstavljaju tome, ali ja proslavljam Rusiju i Moskva je najstarija civilizacija isto tako, jer Moskva je skraćenica od Moskovija. Samo da se vratim, molim vas. Ja učim, vidite, ali sada i Rusi strahuju za te svoje sinove. Ja ne radujem se tome. Ja bih isto otišao za Rusiju, jer je to bila krajina Rusije, otišao da poginem za Rusiju. Jer je to bila krajina Rusije, ali je Vatikan u terminološkom ratu, koji je najstrašniji rat protiv našeg naroda, ras. Oni su slovo O izmenili na U i dobili su Ukrajina, pojam koji nikad nije postao, nacija koja nikad nije postala, kao ni Hrvati. To su sve Vengri bili Veni i Ugri. Znači, to su bili Veni, Hrvati pojam nije postao istorijski, ali mi sad to razvijamo da postoje Hrvati. Svaka im čast, ne treba ih dirati, ne treba se boriti protiv njih, treba živeti u miru, ali oni moraju da znaju da takav pojam nije postao i ne treba se nikom svetiti. Znači, vidite kako sve dođe na svoje mesto. Ja sada u politici ne mogu ništa da objavim, ali sve će doći na svoje mesto. Oni će svi propasti. Zašto? Zato što štite ovo što ste vi pitali. Da li može ova izjava da dođe u politiku? Ne može. I ja nisam otišao da razlupam izloge u politici ili nekog da prebijem tamo, glavnog urednika. On mi je vikao na sred ulice, ja mu predajem krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića jer je pokrao izbora, on onako u strahu. Znate, i ne možete očekivati da u politici to bude. Ali ja nisam otišao da im razlupam izloge i prozore, ja sam jednog drugara koji je izvanredan čovek odveo na ručak. Samo da mu kažem da je to nedolično ponašanje i to je to jednoumlje protiv kojeg je ustao. Znate ko? Ovaj dečko je ustao protiv jednoumlja, protiv agresije, protiv onog koji je najbolji. I ja samo da vam pokažem još jedan primer.
Znači, ja sam bio na pravnom fakultetu generacija 1972. godina. Profesor Radomir Lukić rekao da je to najbolja generacija koju je ikada imao. I to je zapisano. Ali, na teoriji države i prava i filozofije prava, ja sam bio najlošiji student. Ti moje kolege, 15 njih ili 20, to su bili toliko načitani, toliko su znali filozofe napamet, smisleno, da su to bili genijalci i nijedan od njih nije uspeo. Zašto? Zato što je ovo mali sistem, kastinsko društvo Beograda, koji uništava genijalce. Ono uništava, ovo je sistem kastinskog, boljševičkog, inkvizitorskog društva. Ono uništava genija, genijalne ljude. One ponižava, vuku dole i nazad, zato što je tako ustrojen sistem jednoumlja, partijskog, sad partijskog, Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića, teroriste, koji je apsolutista. Vidite kakve predloge on daje. On daje ovoga što ga nije bilo u rimskom pravu. Znači, u rimskom pravu se razlikovalo punoletstvo maloletne devojčice i kad stiče punoletstvo u 12 godina i dečaka, da stiče punoletstvo u 14 godina. On nema mozga da razmišlja da taj dečko je bio nedozreo. Neka je on razvijen i visok, vidi se na onim snimcima kad ga hapse, da je izuzetno visok, razvijen, ali on nije zreo i zbog toga što je nedozreo, on je to počinio. Znači, ja apelujem na sve, preživite teške trenutke, borite se protiv ovog jednoumnog sistema i ne dozvolite da vas gaze, ne dozvolite da vas povuku u nečojstvo. Znači, nemojte vršiti ovakve akte. Mi moramo ovaj akt osuditi, svi zajednički. Znači, osuditi jasno, glasno, ali i razumeti šta su uslovi i uzroci takvog jednog ponašanja. Još jedno pitanje koje ću postaviti, pa da završamo večerašnju emisiju, već sat vremena trajemo. Svedoci smo bili i ubistva pevačice Jelene Marjanović i slučaja Mlečanskog berberina i bilo je tu još, da kažemo, još i manje poznatijih slučajeva tragedija i stiče se nekako utisak da su se te tragedije nekako u javnosti koristile za, da kažemo, i neka prepucavanja, a i za, da kažemo, neko pokrivanje nekih drugih događaja. Da li očekujete možda eto i od ovog slučaja da se krene sa nekim pokrivanjem ili kakvu atmosferu, ajde da kažemo, očekujete dalje u javnosti? Pa, ja bih podsjetio na jedan slučaj nekog čuvenog vozača 50 ili 60. godine kad je bio neki, je vozio Lamborghini pa je policija nije mogla nikako da ga uhapsi, da ga uhvati, ne znam kako. Beogradski fantom. Beogradski fantom, eto vidite, 78. godina. Znači, ili 79. nemojte me držati za reč. Da, eto, vidite, vi bolje znate to. O čemu se radilo? To je policija htela da kupi bolje automobile i oni su onda isturavali tako taj problem da ne mogu da uhvate Beogradskog fantoma i onda su im posle nekog određenog vremena kupili bolje automobile i oni su prebacili se u bolje automobile i to je jedna policijska igra. Ja verujem da će i ovo da bude iskorišćeno za one policijske igre Aleksandra Vučića, da će sada da vrše teror nad svim onim ljudima koji imaju oružje u kući, jer ovo što je rekao poslanik... Evo se pomenje da će streljane ići na neke, da kažemo, vrstu pregleda, monitorijuma narednih 3 meseca. To su gluposti. Mi moramo da vas pitamo kako ćemo Mikeca ponovo dobiti. Jasnu Šekarić. Jasnu Šekarić. Pa ako počnu deca da pucaju u tim streljanama od 5 godina, od 6 godina. Znači, ono što je rekao poslanik, svaka kuća je imala pušku, pa se nisu dešavale ovo ubistva. Ja sam prošle nedelje imao konflikt sa 2 žene psihologa. Jedna je psiholog bila godinama, 20 godina u njujorškoj bolnici. I znate šta kaže? Pa ona kaže, to je nasledno. Kad sam ja skočio u kolima, kako nasledno, vi niste svesni šta pričate.
Psiholozi su ćutali o svim ovim zlostavljanjima u porodici. A zašto? Zato što oni hoće da kažu i da se podbiju repom pod ovaj zapad. Mora da se kaže da je naše srpsko društvo izloženo agresiji, podloj, specijalnom ratu za razbijanje porodice. Pa Broz kad je bio na obuci u tom parku Gorko, to je bio centar za obuku revolucionara, pitali su ga kako ćete podići revoluciju na Balkanu, on je rekao iskoristit ću nacionalne manjine. Oni sedi čista petica za rat koji je napisao. Tako i sada. Koga ćete koristiti da razbijanje porodice? Koristit ću decu, vidite kako zakonodavstvo imamo, ovo što je pravilno poslanik ukazao. Krivci i odgovorni za ovo stanje su oni koji su izglasali takve zakone da ne smete dete da kritikujete, ne smete dete da udarite. Zamislite, to su sve zlikovačke oblici specijalnog rata. Znači, sada atakuju na koga? Na ženu, da razbije porodicu, da nema poroda. Mi nestajemo kao narod. Ljudi, opametite se. Ja predlažem, i održao sam predavanje na učiteljskom fakultetu, to je na internetu dostupno, kako izbeći te kadukarne zakone, jer je Rim nestajao, stalno je nestajao i stalno je obnavljao se time što su osvajali nove teritorije i nove narode uključivali u Rimljane. I onda kad se Rim raspao, nigde nije bilo Rimljana. Znači, pa su propisali kadukarne zakone, plaćali su veći porez oni koji su neoženjeni, plaćali su veći porez oni koji nemaju decu. Nisu mogli da naslede oni koji nemaju decu. Znači, da bi izbegli to, ja predlažem jednostavnu molitvu da oni koji se obvenčavaju mole se Bogu da im podari najmanje 4 dece. Znači, tako kroz svest moramo spasiti srpski narod, da se obnavlja srpski narod, jer je to stara, drevna slovenska molitva, jer su drevni Sloveni verovali da se preci vaskršavaju i rađanjem dece. Nema veze što će Hristos doći, ali mora da se vaskršava predak i rađanjem dece, jer su videli, nisu imali genetska istraživanja, ali su videli dete se uvrglo na ujčevinu. Kaže, pa liči na pretke. Namerno gledam u telefon i gledam da li ima nekih novih vesti, za sad nema. Mogli bi da završimo večerašnju emisiju, možda još neka kratka poruka, eto, poručili ste da se ljudi mole. Pa da se mole i da se uzdrže od bilo kakvog nasilja, to je glavna poruka od osvete. Ja sam naveo primere. U neki primer. Moramo se naučiti toleranciji, moramo se naučiti da saslušamo drugačije mišljenje. Ja sam na tome vaspitan u udžbeniku Obligaciono pravo, profesor Perović, veličanstveni pedagog i profesor, je po svakom bitnijem pitanju navodio u obligacionom pravu, navodio 5 različitih teorija. I onda je kritikovao i rekao, ova teorija ima taj nedostatak, druga ima taj nedostatak, i onda izlagao 6. svoju teoriju o tom pitanju. Znači, to je nauka. Mi imamo istoričare zlikovce koji ne dozvoljavaju bilo kakva nova naučna otkrića, jer su to delovi tog inkvizitorskog boljševičkog režima. Vidite, Kolarac je neki narodni univerzitet koji ima izvanredna predavanja. Ja sam slušao predavanje matematika Mesopotamije i tamo je bila jedna zagonetka zašto su cifre u Mesopotamiji 3, 4 i 12 bile božanske, imali božansko značenje. Ja sam objasnio to i posle tom profesoru Božiću, da je to zato što u Vinči su delili nebo na 3 krsta da bi lakše pratili kretanje sunca, ili je bila poljoprivredna civilizacija i bitno im je da znaju kad je sunce jako, kad je slabo, kad mogu da seju, kad mogu da očekuju letine, jer su sistematizovali u Lepenskom viru kolodarno znanje. Tako da u tom smislu sam napisao azbučna matematika Vinče i sad taj Kolarac neće da me pozove. I šta da radim? Šta da radim? Da odem da se obračunam sa njima? Ne, neću. Jer će oni sami postradati od svog tog ultra
pozicioniranja da ne dozvoljavaju ništa bitnije srpsko, jer tamo je Ković, tamo je Radivoje Radić koji pljuje srpske naučnike. Ja sam mu prišao na jednom sajmu knjigi i rekao, profesore, nemojte pljuvati one koji su umrli, poštujte ih, ali možete nas žive. I sad, jer sam podneo krivičnu prijavu protiv njega, on ne piše knjige, nego je podmetno jednog studenta svoga da piše i da demonizuje Srbe koji izučavaju srpsku istoriju. Ali to je ponižavanje, znači to je zastrašivanje, jer je to najstrašnije za jednog naučnika. Tako da, znate, moramo braniti čast i srpskog naroda i svoju ličnu čast, ali uvek imati i čojstvo pred sobom. Sa ovim ćemo završiti. Hvala vam na pažnji, do neke naredne prilike, do nekog narednog okruglog stola. Srdačan pozdrav, pratite i dalje kanal Media Group Premium, izvinite što je prenos na drugom kanalu, u blokadi smo na kanalu 011, još jednom hvala na pažnji, do naredne prilike, srdačan pozdrav i svako dobro, dragi gledalci. Svako dobro.